E, gledajte ljudi ovako, akcija kreće sada, spakovali smo se svi, sad ću vam pokažem ekipu koja ide sa mnom. Nisam teo da organizujem ono 50 ljudi, iako mi se javilo možda i više od toga. Vodim ove ljude, ne zato što mislim da ću dobijem batine, već zato što hoću da imam svedoke. Trebamo celu priču da odradimo do kraja kako treba. Tako da, evo, pošli smo, idemo da pokupimo još neke svačice što nam fale, nisu pištolje matke, odmah da vas razuverim. Ali imamo neke ideje i da probamo da ih sprovedemo u delu. A sad ću da vam predstavim cijelu ekipu i da vidite ko da vodim s sobom. I znate ono u bendu kako se predstavljaju za volanom, evo ga gospodin, pogledajte, moj prijatelj koji ide sa nama da rešimo ovu situaciju, Nemanja, Neci, tako da on nam je prva ličnost. Neci deži, ajde. Sad ću da vam ispričam sve o njemu. Evo ga sledeći iza mene, pogledajte dečka, Aleksandar Ilić Ivke, ide sa nama da nam pomogne da rešimo situaciju. I naravno, četvrti član, dečko iz helikopterske jedinice, moj rođeni brat Nikola Stanišić, i da vidimo šta naš četvorica možemo da uradimo. Krenuli smo u akciju, idemo putevima Branka Lopova. Evo, otkrio sam vam ime za početak. Da. Dolazim u prodavnicu da kupim kafu i ratluk, da ne odemo praznih ruku u kuću i da vidimo koga ćemo tamo mi da nađemo. Jel radite, gospođo? Dobro. Sad ću da ga zovem. Da, znam. Da, ne može da što pijem prozivu u vremenje kartiću. Ne znam uopšte. Pa što se izvirala? Kafu. Ime. Je li to sve? To je sve. Moram prvo da proverim da slučajno nije kod mene na placu. Džabe ga tražim ja kući, možemo se mimo iđemo, vrlo lako, jer voli čovjek da svrati kod mene. Zato idemo prvo do mene, proverim da sve u redu i ako je plac prazan i nema ga, idemo kod njega kući. I evo krećemo Brankovim stazama, sada ćete imati priliku da vidite kuda mi je on bežao. Svaki put i zašto nisam uspeo da ga uhvatim, jer jako brzo nestane sa ovog glavnog puta. Ima tipa 500 metara asfaltnog puta i posle toga on nestane. Tako da to je jedan od razloga zašto mi je svaki put izmakao za pomalo i zašto nisam uspevao da ga uhvatim. A evo sad ćete videti, ovde ćemo kod levo, da, kod ove bandere. I evo gospodin tuda svaki put zapali i ide onda ovim seoskim sporednim traktorskim putem. I idemo Brankovim stazama. Znači, ovde se račva put i najverovatnije on ide ovim putem. Mi ćemo sada ovde negde stati pa da probamo malo da istražimo kojim on put to tačno pobegne. Da, verovatno ovde levo. Ali sve smo bliže i bliže. Znamo ka kojoj lokaciji idemo i samo da proverimo da li su naše daske i ostala roba i dalje na istom mestu. Moramo da idemo sa svojom prikolicom, jer ne znamo da li se traktor nalazi tamo. Zamolit ćemo Branka da on to sve natovari na svoju prikolicu i da nam tako doveze, ali u slučaju da ne bude tu ili mu traktor je slučajno u kvaru, imamo opciju B.
li su stvari i dalje na svom mestu, ili ih je Branko potrošio, nešto sagradio, napravio, ko zna, možda je i prodao, ali ubrzo ćemo saznati, jer Beto iz helikopterke ekipe diže drona u vazduh i to upravo da vidimo o čemu se radi. Ovi nam je roba na starom mjestu. Trebalo bi otprilike ovdje negdje. Da, tu je traktor. Traktor je tu. Daske su tu i dalje. Daske su tu. Sad ćemo, evo. Ovo duva vetar, vjetar, jedva ide tamo, znaš. Svaki put je ovo šmugnuo, svaki put i dolazio i odlazio, zato nije postala šansa ni da ga naćem. To jest da ga uhvatim na licu mesta, dok ja stignem, on samo malo šmugne i... Pa dovoljno skrene ovam u... A naravno svaki put noću radi to, razumiješ. Ovde pogledaj, nema nigde nikoga. Čekaj, dolazi nekad preko dana? Ne, ne, samo noću. Preko dana radi u firmi, nije on baš toliko jadan, znaš. Počić je ovdje. Nije on uopšte toliko jadan. I evo, polako ulazimo u dvorište, kod Branka najmanje. Ovo, možeš da ideš čak i tamo levo, onim putem, da. Jer ovo je baš direktno, idemo ka našoj robi, prvo nju da snimimo. Da potvrdimo još jedan put identitet svega. I onda idemo da kucamo na vrat. Potražimo gospodina. Inače, čisto da znate, Branko je osuđivan nekoliko puta za krađe. Ima još nekoliko dela. Inače, to čovjek koji je ukrao komši ili bratu, još uvijek nisam siguran, pošto dve različite priče postoje. Ukrao je celu kapiju. Tako da, evo, sad ću vam pokazati kako izgledaju moje. Mogu si tamo da staneš pored njih. Tako, evo, pogledajte, on to čak nešto nije pretarano ni sakrivao. Evo, vidjet ćete sada da se radi u mom materijalu. To je to, okej. Malo duva veter, to jest ne malo, nego jako duva veter i vjerojatno će biti jako loš audio snimak, kad ja ću ga ubaciti. Eno je gospođa Vaka dole, sada ćemo dole, onda nje idem samo dole. Ovo šta sam. Šta sam. Sam dozem, doći, da ćeš mi dodaš tu kafu i... Evo, kupili smo za gospođu. Adzo, molim te, preuzmi kameru. Preuzmi kameru. Evo sam da vam pokažem, evo i znači. Daske su iskorišćene, pogledajte ovo. Više ih nema. Evo, pogledajte, već je uspeo da to potroši. Evo sad se preuzmi ovo. Radi, jel? Evo ovako, ja sam došao prvi put kod vas u kuću i donosim vam kafu i razlog. Kako? A šta je? A ko ti? Ja sam Bogdan, komšija jedan. Bogdan, komšija u blizini. Branko mi je ukrao svašta nešto. Znate vi da krade on? Nemam pojma. Znate. Nemam. Znate, znate, znate. One gore stvari, sve što vidite, to je samo plac ukradeno. Znate, ukradeno je samo plac. Nemam pojma, mi živimo ovdje, u živi gore. Dobro. Slušajte, znači, nije kući sada, ili? Nije sigurno kući. Šta? Sigurno nije kući. Nije, bre, radi on kod Montilovog onoga. Kod koga? Kod?
U kafane, gore je kod. Kod momčila. Ja ću vam dati sad moj broj telefona. Kod, kako se zove onaj? Nema veze. Vidite, ja ću vam dati sad moj broj telefona. Ne čujem ja dobro. Ja ću vam dati moj broj telefona. Aha. Vi ćete da mu kažete obavezno da mi se javi. Važno. Napravio mi ogromnu štetu. Svašta je ukrao. Znate li da on krade? Znate, gospođo. On nije mu ovo prva krađa. Ja znam da nije prva krađa. Vi znate. Ja vas razumem, verovatno vam je teško kao roditelju. Ne, stvarno mi živimo tu, ja i nema veze, gospođo, to što vi, gde vi živite, to mene apsolutno ne zanima. Sve ono što vidite gore, to je moje. Znate? Nemam pojme, evo, kakva je moja. Ja vam kažem da je ukradem. Muško u kući. Šta? Muškarac neki, je li ima u kući? Nema, muž mi otišao da be ovdje. Aha. A nema niko kući. Nijedno muško nema, jel? Nijedno. Dobro, tamo zato ja moram da vama to kažem. Čije radi. Dobro, zato ja to pričam sada vama, zato što nemate ni jedno muško. Ja bi najviše volio sa nekim muškarcem sada da pričam. To kaže. Idem po svoje stvari. Daske je ukrao, Daske je već sklonio, imam snimke, sad ću vam donesem papir. Sad ćete vam donesem ja sve da vidim. Ostavi ti broj telefona. Sada, pa bio slobodan, on nek se javi, ne mora žuri čovjek uopšte. Vidim da ima dosta posla, radi tu po kraju. Na gledama se tačno vidjet ćete od mene na snimku da su to te grede. Evo ga moj krov koji je nestao. Dobar je krov, ali vratit ćemo ga mi na mesto. Čovjek ima i krade. Nije on uopšte toliko jadan ovaj, da bi morao da krade, ali eto, njemu se to sviđa. Kleptoman, jednostavno kleptoman, seljački kleptoman, ali ćemo da ga rešimo. Vi znate da on krade? Ne znam. Znate da je osuđivan za krađu? Znate, znate. Vi ste mu majke sve znate. Kako znam? Ko mi kaže majke šta radi? Da je lopo. Ko kaže majke? Pa jes, sigurno nije došao i rekao majke ja sam lopo. Ja znam da mu to treba kura. Pa jes, to ste upravo, moram priznati. Ko ti kaže? Ko ti kaže danas da je ovdje? Ja vam kažem. Niko ti ne kaže. Dobro. Ovaj, prenesite mu, sad ću vam zapisati moj broj. Pa dobro. Znači, obavezno mora da mi se javi. Znači, nemate broja cina? Šta? Broja cina. Ne znam. Znači vam ja moj broj. Nema pojma gde je bio. Ne zna gde je bio, koga je se vraćao. Da radi na 100 strana, da se jačao. Što inače, u trenutku zapravanja ovog krova, pošto se krov celio, da bi došao na drugu gradu, ja sam obeležio svaka greda koja pripada. Evo, dođite da vidite. Ovo je greda broj 8. Znači, vidi se da je broj 8. Sve su obeležene, apsolutno sve su obeležene grede. Tako da pokazat ću vam i kod mene placu ove koje su ostale. Da sam podolario brojevi. Koliko su ovaj specifične, da nema dve slične i nema greške što se tako tiče. Branka smo odatali, još samo da dođe kući, majka će ga obavestiti. Ok, mi ćemo sad malo da rumbačimo, da tovarimo naše stvari, da bi inače vaš sin tako radi, ali doći ćemo mi ponovo kod njega. Da vidiš i vamo ima da saka da otjerom u gura. Ti sa šumakom radi. Kako se zove gospodin? Vojka. Vojka, gde je Vojka? Vojka. Vojkan, Vojka. I Vojkan mi treba isto, kod Vojkana ću da dođem. U gure, neđe na ono, neđe na putu, znam ja gde je Vojka, nemoj da brinete ništa. Doći ću ja i kod Vojkana, idem ja sad. Pa dobro, da, dobro, dobro. Znate ko je Vojkan, jel tako? Pa znam. E, to mi je bitno. Okej, okay. Ništa, idemo mi malo da radimo. Ti, Majka. Lopo, ima. Ja ne znam. Nema problema.
radi. Nemoj da se ljutite. Pa ne ljutim, ne ljutite. Dobro. Šta ću? Tako je kako, jasno. Kad je malo dete, možeš da mu gazuješ, ne i tad ne možeš. Jasno. A kad moraš... Matorom, konju, trebali ste više ga bijeti. Ode je, nismo oni znaju. Trebali ste da ga bijeti. I ovaj mi drugi sin, ode je, on ima četvoro dete, on nema detu. Trebali ste ga bijeti. Pa. Dobre. Pa šta ću? Tako. Trebali ste jako da ga bijeti. Ajde. Obavezno mu dajte taj papir da mi se ja. Dobro, daću mu ja. Odim vrlo brzo ako mi se ne javi. Jeste videli onog drona što je letio? Onaj dron što je letio? Ona pičica što je letio? To sam ja. Tako sam našao dosta. Pa ja vam kažem, tako sam našao dosta. Pa dobro, ne znam. Kažite mu i to. Nek me zove. Dobro. Majka, budite mi pozdravljeni. Hvala. Evo za šta, popijte kafu. Popijte mi kafu, to ja popijem. Kad dođemo sledeći put, popit ćemo. Dobar. Dobar, sa Brankom. Imam ogroman problem sa zvukom na polju, vetar jako duva, tako da slabo šta se čuje, ali zato sam seo u auto da vam objasnim sve dokle smo stigli. Bili smo kod Branka, obišli smo ga, naišli smo na njegovu majku, on nije bio kući ili ga ona skrivala, nismo sigurni, ali glavnom ostavili smo broj, rekli smo da se Branko obavezno javi i jednostavno što se pre bude javio da pre rešimo ovu situaciju koja je nastala. E sad, jedno staro srpsko pravilo koje Branko očigledno ne zna ili neće da poštuje. Prvi put kad se dolazi kod nekoga, u kuću ili na plac, bilo kako, nešto se donese. Mi smo njegovoj majci doneli kafu i ratluk, a ne da se odnese. Jer velika je razlika između doneti i odneti. Ja se nadam iskreno sledeći put kad se budemo videli, ja i Branko, da ću imati priliku to i da mu objasnim. A za sve vas koje zanima, dokle smo stigli, šta će se sledeće dogoditi, molim vas, pretplatite se na moj kanal, bacite neki like, obavezno pišite komentare. Zanima me jako šta mislite u kom će smeru teći ova priča i da vidimo šta će sledeće se dogodi. E pa drugari, ovako, uspeli smo, natovarimo, malo smo se zadihali, radili smo. Ne znam kako je bilo njih dvojica kad to rade, nas je četvorica, pa smo se opet umorili. Potovarili smo, idemo kod mene na imanje da ostavimo. Pokazat ću vam gde su bile, kako se vraćamo. Da, ovo u stvari kod mene na moje nemanje, jer mi je čovjek sve uzeo. Nosimo stvari na mesto odakle su uzete, pokazat ću vam koliko se podudaraju, da su zaista moje i čekamo Branka da nam se javi.
Da li ga je majka sakrila i neće da ga dozove? Ja stvarno po kući ne mogu da se šunjam, ali svakako dolazim vrlo brzo, ne bude li se javio. Ostavili smo broj telefona da nam se javi. Ako se ne javi, dolazimo vrlo brzo. Čekat ćemo dronom ispred kuće dok ga ne budemo videli da je tu i onda da vidimo šta ćemo sa njim. A ako vam se svidao video, sviđa vam se ova priča, dokle ćemo da doguramo, šta ćemo sve da uradimo, molim vas, ostanite na mom kanalu, zapratite me, pretplatite se da vam iskoči sledeći video, jer bit će brutalan. A sad jedna poslastica za sve vas koji ste odgledali ovo do sada. Branko nam se javio, a slušajte i šta kaže. Halo? Dobro. Dobar dan, ko je to? Branko. E, gde si Branko? Znaš ko je? Ja znaš ko je? Znam. Kaži mi druže, kako ćemo rešimo situaciju koju imam? Rešit ćemo. Kako? Šta znači kako hoću? Kaži mi šta nudiš. Pa kako hoćeš, A? Rešit ćemo situaciju. A kako, šta znači rešit ćemo situaciju? Dođeš mi na imanje, svašta nešto pojebeš, razjebeš i onda mi kažeš... A? Jebo ništa, šta sam pojebo? Ništa nisi pojebo? A šta sam pojebo? Jesam uzo Šta? Sam A gde su mi daske? Pa te daske što tu su... Ja sam uzo dve, mogu dve da ti vratim, možda si vidio stoje na svinicu. Brate, fali tamo malo više dasaka nego... kada dođem kod tebe? Je tu bio kod tebe još neko ili samo ja bio? Ti si, brate, sa još jednim drugarom, sve ja znam ja, brate. Gde nam je Vojkan? Tu je. A? I on mi treba. I on mi treba isto. Pa tu je. I on mi isto treba. On jesi, jesi tamo? Brate, sad ću ja da budem tamo. Jesi ti došao kući? Ne, ajde, doći ću ja do tebe tamo. Ne, doći ću ja do tebe, brate. Pa nije problem, ajde. Ajde, sad ću da doći. Si tu kući si? Doći ću ja do tebe tu. Ne, ma doći ću ja kod tebe kući, nikakav problem. Samo ti meni kaži, jesi kući? Dobar dan, komšija. Ja sam ovde nov kod vas u kraju. Samo da znate, ako vam budu nestale neke stvari, nešto da vam bude ukradeno, ili ako već jeste, znamo ko je. Branko Aleksić ovde u kraju, da znate. Da znate, onda još bolje, pošto ste novi. Ja sam ovde pravo još, pa s leve strane, skoro sam počeo da pravim, da radim, da gradim. Ukradeno mi je dosta stvari i našao sam ko je. Ako vam slučajno nešto zafali, da znate na koga možete da... Eto, da budete. Pozdrav. Mora da se zna po kraju ko šta radi. Gde je mehaničar, gde je lopov, gde je veterinar. To su najbitnije stvari u ovom kraju. Aco, preuzmi kormilo ako ti nije teško. E pa drugari, da vam pokažem sada koliko se stvari ove stvari pod udare. Ovo možete vidjeti, ono što smo uzeli Branka, u suštini ostaloše nam dve daske. Ostatak su ostale grede, nije stigao do te faze toga da radi, tako da grede su i dalje tu. Ali dođite da vidite, evo, koliko se podudaraju rogovi u stvari sa tim što je ovde. Na ovoj drugoj strani su one koje je ostavio, naravno nije bio prešala, ne trebamo sve. I evo sad ću vam pokazati, evo, na primjer, na ovoj, ovde je broj 6 ili 9, nisam siguran kako su okrenute, ali uglavnom svaka od ovih mojih rogova je, svaki rog je u stvari obeležen. Pokazat ću vam na sledećem, na ovoj strani se nalazi negde. Evo, ovo je na primer, konkretno nije, to je greška, evo, broj 11. Broj 11 ostao je kući, nije išao na vožnju kod Brankića, tako da tu je, što je u suštini dobro. Mi ćemo da izbacimo sve ovo, čekamo Branko da se javi, ukoliko se ne javi, moramo ponovo da napravimo jednu turu. Dosta stvari je već potrošio, nestale su, vidjet ćete razliku od prethodnog snimka kada smo bili sa dronom i ovog današnjeg, tako da stvari će biti jasnije kada ih pogledate, a sa ovim daskama, dođi ovamo sa ovim. Pa evo, ima sve, lepo. Da li je moguće da se baš toliko pokupuje? Nisam siguran, mislim da je ovako.
Znači, mislim da se šrafovi su otkinuti, kao što sam pokazao u prethodnom klipu. Obavezno pogledajte prethodni ako ne znate o čemu se radi. Uglavnom, daske su moje, krede su moje. Ostalo je još da se javi Branko i da vidimo šta ćemo za ostatak. Ništa ljudi, bili smo u poseti kod Branka, obišli smo, pokupili smo deo robe, neki deo je već potrošio, iskoristio, tako da njega ne možemo na ovaj način da vratimo, iako bi najviše volili da je to tako, međutim, dosta stvari je uništeno, dosta stvari je već čovek potrošio i iskoristio, možda je i dao kolegi Vojkanu, ne znamo još, sledeći put idemo kod Vojkana, moramo i njega da obiđemo, jer podjednako su krivi. Tako da, eto, vidjet ćemo dokle će ovo sve da stigne. Uglavnom, istovarili smo robu, vratili smo je na mesto i čekamo da nam se javi Branko. Majci smo dali broj na koji će nas zvati, a odmah da kažem, ovo nije bilo nikakvo bahaćenje prema njegovoj majci, tako da da ne mislite da smo bili previše bahati, ili najviše bismo voleli da je on bio tu ili neko od muškaraca, međutim nismo zatekli nikoga ili ih je ona skrivala.